Pozdrav ljudi, kako ste mi ljudi? Evo me u šetnji sam malo, pa da vam kratko snimim, samo se javim. Zima je, dosta je zima, jako. Spušta se magla čak, pa eto, šta da vam kažem. Mi ćemo se vidjeti u idućim videima, ne znamo ću više danas snimati, ću odmorit malo poslije šetnje i tako. Tako da se mi, ljudi moji, vidimo u drugim videima. Eto, uživajte mi, pratite me normalno. Eto, i mi se, ljudi, vidimo, eto, u idućim videima. Nadam se da će biti zanimljivi, bolji, još bolji bit će, sigurno, mislim, čujte meni, mislim, nego će bit će još sve bolje i bolje videa. Tako da, eto, uživajte, sutra ne znam stvarno kad ću snimit, možda neću sutra snimat, vidjet ću, možda izbacim neki noćni video, vidjet ću, uglavnom, ljudi moji, neću ništa obećavati. Tako da vi meni lijepo uživajte u ostatku dana i mi se vidimo, pozdrav!